Na tu temu ovog jutra govorimo sa Svetislavom Markovićem, pozorišnim glumcem. Dobro jutro. Dobro jutro, Anđela. Pa evo da počnemo. Kako biste opisali iskustvo sa vašim kolegama glumcima? Da li je to zapravo druženje sa prijateljima? Da li se tu sklapaju prijateljstva? Kako to zapravo izgleda iza scene? Apsolutno se slažem. Da, jeste druženje sa, klasično druženje sa prijateljima, sa kojima možete i da radite. Na kraju krajeva, mi dok radimo, dok stvaramo novo pozorišno delo ili na setu, prvenstveno se družimo, jer ako nemate, ja volim da kažem, zdrave atmosfere, onda nema ni kvalitetnog posla. Ja, recimo, imam dosta jako dobrih prijatelja među glumcima, što mlađim, ali više sam sa starijim kolegama, jer prvo od njih imam i šta da naučim i šta da čujem, možda neke priče sa nekih ranih snimanja filmova, sa snimanja filmova koje mi gledamo, o nekim glumcima koji nažalost više nisu među nama. Ne znam, milijardu puta sam slušao priču o Čkalji, Gidri, i zaista jedno prelepo iskustvo. Pa to sam htela i da vas pitam, koje su vam neke najdraže uspomene? Verujem da je tu mnogo zanimljivih priča i na probama i na snimanjima. Kako to zapravo izgleda i koliko je to zapravo bitno za jednu dobru predstavu ili film? Moj profesor voli da kaže, partner je sudbina. Znači, sada mi dođe neko sa kim se ne poznajem ili neko sa kim, ne li Bože, ne razgovaram, moramo da negujemo makar taj kolegijalni odnos na sceni, kako publika ne bi primetila da se tu nešto dešava privatno, jer privatne stvari ne treba prenositi na publiku. Ja sam, recimo, do prošle godine, nažalost, više ne imao prilike da se družim sa velikom elitom BiH, ali svi je znamo kao Služavku iz Maratonaca. I upravo sam od nje slušao te priče o Čkalji, Gidri, o stvarima koje su nama sad nezamislive, a ona je proživela. I recimo, s kim sam još imao prilike da pričam i da smo se jako dobro... Desimir Stanojević, sa kojim sam određeno vreme i radio u Niškom pozorištu, čovek koji je prvenstveno sve nas gledao kao otac, pa tek onda kao kolega. Tako da je zaista jedno... A koliko je to tebi zapravo i pomoglo u tvojoj karijeri, da tako kažem? Pa kako nije? Ti neki saveti možda njihovi? Svaki savet znači. Svaki savet znači, gotovo kada ste novi u poslu, kada ste tek završili fakultet i kada prosto od nule krećete da radite na nekom projektu, ako krenemo od same izgradnje lika. Prvo, ko je lik, kako se zove, može u scenariju da stoji, ne znam, radnik 3, ali mi moramo o tom liku da znamo ime, prezime, koliko ima godina, odakle, njegov socijalni status, znači celu biografiju da mu napravimo da bi mogli da ga igramo. To vi sami radite? Kako? To vi sami radite? Apsolutno. Neko da s pomoć reditelja, ali u principu kada dobijemo scenariju, ja kao glumac sam dužan da sednem i da odradim karakterizaciju lika. Da napraviš sam svoj lik. Da napraviš sam svoj lik. Ja sam imao na drugoj godini fakulteta, profesor je insistirao da za vreme letnje pauze zapisujemo karakteristike ljudi. Dobro. Ja sam tad bio u Nišu i sedao u nekom kafeću i bukvalno sam poneo rokovnik i gledao ovako ljude sa strane i zapisivao njihove crte. To je baš onako delovalo čudno, ali posle jako pomoglo. Evo i danas koristim sve to što sam zapisao. To ti je zapravo lakše da uđeš u neki lik ili da napraviš svoj neki lik? Da napraviš adekvatan lik u odnosu na tekst koji imaš. Ti uzimaš osobine od svakog ponešta. Od svakog ponešta. A kada govorimo o nekim, odnosno o razvoju kinematografije u Srbiji, kako se zapravo ona razvija? Koliko je ona, kakav je ona nivo dostigla u ovom trenutku? Pa, ja, informacije koje sam imao do pre par meseci, kod nas se snimalo dosta i dalje vlada ova hiperprodukcija. Ali, i generalni problem što
koji god okrenemo kanal, vidjet ćemo iste glumce u pet različitih projekata. Tako da ne znamo ni šta gledamo, samo eto, vidimo tu smenu glumaca. I opet, što pričam, jeste, nekad je postojala ta razlika, ukoliko ste na državnom fakultetu, bit ćete angažovaniji. A ako ste sa privatnog, kad vas se sete, setili su vas se i to je to. Sad je to nešto ko počelo da se menja. I na snagu stupaju kolege sa privatnih fakulteta, pa evo krenuši i od sebe. Ja sam završio privatan fakultet, opet radim. Ali dosta se snima, to je poenta priče, dosta se snima što naših projekata, što stranih. Ima posla za svakoga, ko hoće da radi, ko zna da dođe do njega. Pa čekajte, kada govorimo, eto, sad državni, privatni, nisam mislila da ima to nekog velikog značaja. Sada nema, ali bilo. Na osnovu čega se biraju glumci? Ja sam mislila to na osnovu talenta, možda nekih osobine koje taj glumac ima, a podobne su za ulogu, zar ne? U principu, vi kada se javite na neki casting, pošaljete određene podatke, nekoliko fotografija, CV i sve što treba, show reel na kraju krajeva. I zavisi opet od produkcije, neki će vas kastovati preko toga što ste poslali, znači na osnovu fizičkog izgleda i onoga što ste radili. Dobro. A opet imali smo i te žive castinge, kad ti odeš, dobiješ separat i odigraš određenu scenu. I onda na osnovu toga kako ste vi odigrali, provučite lik kroz hiljadu raznih okolnosti, na osnovu toga dobijete ili ne dobijete ulogu. Pa eto, sad smo se dotakli toga, idemo s teme na temu malo, kada govorimo o castinzima, kako zapravo oni izgledaju, koliko je to stresno, kako, je li imaš ti neku zanimljivu možda priču sa nekog castinga koju bi nam mogu ispričati? Pa nemo sa castinga, ali sam prošle godine radio sa velikim Lordanom Zafranovićem. Kako je došlo do te saradnje? U nekom momentu sam sedao sa svojim kolegom sa klase u nekom kafiću i na Instagramu mi stiže poruka od kolege: Svetislave, javi se casting direktorki za potrebe tog i tog filma. Ja u šoku, nemam pojma šta me je snašlo. Zovem Svetislav kraj telefona: gde gori? Kao, ja sam poslala Lordanu neku tvoju fotografiju, produkcija, i on su odlepili, super. I eto, tako sam dobio ulogu, prvu ulogu u jednom ogromnom projektu kod jednog reditelja veličine poput Zafranovića. To je jako, jako lepo iskustvo. To ćemo da pričamo o tome kad bude izašao film. Svakako. A kada govorimo o castinzima, ali to nam... kada su ti živi castinzi, kao što si već spomenuo, da li je to ono gomila ljudi, hiljade glumaca? To je gomila ljudi, to se čeka po par sati, ponekad, zavisi od projekta. Nekad završite odmah, ako imate sreće. A kad govorimo o nekim izazovima, ključnim i prilikama sa kojima se suočava srpska filmska industrija danas, koji su to? Upa, ima mnogo toga. Stvarno ima mnogo toga. Ne bih... Mislim da šta god da bih... Je li to opet manjak možda glumaca, kao što ste već spomenuli? Nije, glumaca ima previše. Glumaca ima previše kod nas. Kako onda se vrti pet glumaca u svim projektima? To je jedno veliko znak pitanja. Koje promene biste voljeli da vidite u srpskoj kinematografiji u narednih nekoliko godina? Opet vraćam na te castinge. Više castinga, više javnih castinga nego što ih je sad. I da informacija o svakom castingu bude dostupna svakom glumcu, to je ono što trenutno fali. Jer ne možemo da čekamo da nam neko od kolega dojavi informaciju da se održava taj casting za taj projekat, nego da to prosto... Ili da se napravi neka baza podataka i da se puštaju cirkularni mailovi, što bi bilo najlakše, ali naravno, to je, bar mislim, za sada nemoguće, ukoliko niste član neke agencije pa imate onog svog agenta, kako to već funkcioniš u ova modernija vremena. Ali generalno, da, bolja dostupnost
informacija. Da. Da li postoji neki domaći film ili reditelj sa kojim biste voljeli da radite? Sa kojim bih voleo? Pa možda Emir Kusturica. Definitivno Emir Kusturica, jer... Zbog čega? Gledajući Kustine filmove, imaju to nešto, taj neki X faktor. Imaju... Kusturica je uvek radio, obrađivao tu neku romsku tematiku. Dobro. I... Ne znam kako da opišem to. Samo imaju njegove filmove poseban šmek neki, ako možemo da kažemo. A da li postoji neki određeni žanr u kojem biste voljeli možda da se oprobate ili na koji biste voljeli da se fokusirate, da tako kažem? Ja sam uvijek govorio da je to musical. Igra na sceni, pevanje na sceni. Jeste imali tako iskustvo? Na sve to dodamo glumu kao začini. Jeste imali tako iskustvo? Jeste igrali musical? Jesam pre nekoliko godina sa Desimirom Stanojevićem. Narodno pozorište Niš, violinista na krovu, sjajno iskustvo. Sada kad govorimo o savetima za možda neke mlade buduće glumce, koji su najvažniji saveti koje biste dali mladim glumcima koji tek trebaju da započnu svoju karijeru? Biti uporan. Tri osnovna saveta, a za vreme koje provode na fakultetu, idite što više u pozorište, nakon predstave ostanite, popričajte sa kolegama, znači će to iskustvo. Eto, spomenuli smo više puta fakultet. Koliko je zapravo on bitan? Da li je bitnije to neko formalno obrazovanje ili je opet bitnije steći to neko iskustvo kroz možda neke predstave, ići u pozorište? Koliko je zapravo bitno i jedno i drugo? To kako nije. Formalno obrazovanje je na prvo mesto. Jer da bismo mogli na kvalitetan način da ispratimo neku pozorišnu predstavu, moramo da imamo opet neko znanje i da znamo da ne gledamo predstavu kao laik, nego da znamo da vidimo sve one greške koje laik, jel te, ne može da primeti. To je vrlo bitno. Samo ne treba dozvoliti sebi da... Sad, gledao sam jednu predstavu, drugu predstavu, kao glumac, video sam sve te sitne neke greške, ukoliko ih ima, e onda da, ne znam, četvrtu, petu i šestu predstavu opet gledam kao glumac. Treba dati sebi da par predstava odgledaš i kao laik, pa da napraviš neku paralelu. Kako se nositi sa neuspehom i odbijanjem u glumačkoj industriji? Verujem da je tu prolazite i vi gomilu i castinga i možda nekih greški na predstavama, nekih loše odigranih možda uloga, predstava i ostalo. Kako se zapravo nositi sa tim, pogotovo neki možda mladi čovek koji tek kreće u ceo taj svet glume? Opet se vraćam na ono, biti uporan. Šta god se desilo, treba samo ići dalje, ne treba padati u neku depresiju. Jer život ide dalje. U nekom trenutku će vas put naneti na neki super posao, na neki veliki projekat. To se nikad ne zna. Kako kažu ono, preko noći i može nešto da se desi. Ili ne znamo šta će nam doneti jutro, šta dana, šta noć. Ali upornost je, izvini što te prekidam. Ne, izvoli, naravno, ja sam tebe prekidam. Upornost je najbitnija u ovom poslu. I stvarati kontakte. A kako razviti neku autentičnost kada je reč o glumi, možda napraviti svoj neki stil glumački? Da li se to formira vremenom, kroz možda oprobavanje u različitim nekim žanrovim ulogama? Napravimo jedan krug. Upravo to što si spomenula sad. Oprobavanje u različitim žanrovima, različitim ulogama i onda upijaš šta se publici dopalo. Šta se publici dopada ili šta se vama dopada? Šta se publici dopada. Publika je glavni faktor u našem poslu. To svakako, ali valjda treba
jedan glumac nama, da radi može, ono što on voli. Nama može da prija ili ne. Ali ako vidite da publika dobro reaguje na taj stil koji ste to veče dali, onda je to to. Vrlo je bitna reakcija publike. Ali naravno i ova druga strana mora glumcu da prija definitivno. E, kada govorimo o vama, predstoji nam predstava Sitan vez ili je to predstava koja se već igra? To nije predstava koja se već igra, to je predstava koja je u pripremi. Dobro. Režiju će raditi Vladan Živković. Igram sa još dvojicom momaka, to su Vukašin Mitrović i Nikola Bošković, oni su nedavno diplomirali. I ja se nadam da bi premijera negde trebala da bude u oktobru. Nešto smo u početku razmišljali i svi smo bili, ono, volili bi da se to desi septembra, ali zbog nekih drugih stvari, na kraju krajeva i samih odmora, to je nemoguće, pa ćemo to ganjati za oktobar. Ali to je jedna jako lepa priča sa tri lika, znači nije komplikovano ni za rad, drži pažnju i baš jedno čekam da se pojavi. Adaptaciju je radio profesor Irfan Mensur. Sjajna, sjajna priča, definitivno. Čemu se radi? Sitan vez, mene to podsjeća možda na neki musical kao što si... Nije, to je drama o dvojici policajaca koji u slobodno vreme vole da privode ljude i da ih goste sa nekim argumentima poput, ne znam, uhvatili smo vas zbog racije, uhvatili smo vas zbog ovog ili onog i optuže čoveka za nešto što nije uradio. Mislim, otprilike nešto što se dešava konstantno u realnom svetu. Kada govorimo o pripremama za samu predstavu, da stavimo po strani predstavu Sitan vez, koliko zapravo treba vremena glumcu da se pripremi kvalitetno, temeljno za jednu predstavu, jednu premijeru? Kako zapravo izgleda taj proces pripreme? Proces pripreme cele predstave. Tako je. U početku se rade te čitaće probe. Ja ih obično zovem... Istina, sve učite na pamet. Ja ih obično zovem kafe probe. Kafe? Kafe probe. Uz kaficu sednete, čitate tekst. Kada se završi taj proces iščitavanja teksta, kada se ustanove govorne radnje, kada se ustanove... Kada dođe lektor, kada vas čuje, onda se ulazi, izlazi na scenu gde se radi mizanscenske probe, postavljanje komada. I to traje. Može da traje od mesec dana, pa realno može predstava da se postavi i za nedelju dana, ali... Kako za nedelju dana da naučite tekst? Vi učite ceo tekst na pamet? Tekst može se nauči vrlo brzo, vrlo lako. Bitna je samo koncentracija i da imaš neki svoj metod učenja teksta. Ja nemam... Mene često pitaju kako naučiš tekst. Jer od 2023. imam neku svoju monodramu plan, za koju sam ja radio tekst, to je 15 strana teksta. Sad to treba naučiti. Da. Nemam metod, nemam recept, ali me redovno pitaju kako. Ne znam. Samo se prosto desi, isključim se i fokusiram se na ono što radim. Ali kad sam spomenuo i monodramu plan, upravo 10. i 11. avgusta, to je sad za vikend, do 20 sati u bioskopu Zvezda, posle dve godine, eto, radim ponovo Beograd, pa... Ko može, ko... Čemu se radi? Pozvao bi gledalce da dođu i da vide. Malo da zagolicamo maštu gledalcima, možda? Ipak bih da ostanemo tajanstveni. Ali neka dođe ko može i ko je voljen da pogleda dobru priču, drama je u pitanju. Neka dođe. Fokusirani ste na drame, čini mi se. A da li treba čekati angažmane ili opet treba praviti svoje projekte kada smo već kod... vašeg projekta, plan? Stojim iza toga da sam treba praviti svoje projekte, jer ako čekamo angažman, ako smo dobre sreće, ako nam lepo basijeva sunce, možemo odmah da dobijemo neki veliki projekat i da krenemo da radimo, a ako smo lošije sreće ili kako god da drugačije to možemo da kažemo, nećete krenuti odmah da radite, tako da stvarajte svoje projekte, pišite sami ako znate da pišete. Ali to zapravo može da
podstakne neki veći razvoj samog glumca kada pravi sopstvene projekte? Da li on može još više da se nekako razvija u tom nekom glumačkom svetu? Pa može. Može, apsolutno. Ne samo u glumačkom. Ja sam svoju monodramu pisao, svoju monodramu režirao i za svoju monodramu radio scenski pokret. Znači, ti si sve u potpunosti sam uradio. Sam radio, radio izbor muzike. Nažalost, ne znam da komponujem, pa nisam se bavio tim delom. Ali sve što možete sami, uradite sami. Nemate potrebe da čekate. Da li je ovo vaš prvi projekat samostalni za koji ste radili i angažmani? Samostalni, da. Samostalni, da. U smislu da sam, sam na sceni 45-50 minuta. Kako to? Prosto monodrama. Sami ste, prepušteni ste sami sebi, publika je... Koliko je zapravo teško održati pažnju, na primer, publici u tim monodramama? Zaista je teško. Prvo, u mnogome zavisi od teme. U mnogome zavisi od tema. Ako je tema neka prijemčeva publici, nemate problem sa održavanjem pažnje, koncentracije publike, a čak ni svoje koncentracije. Mada je uvek najlakše kod tekstova koje napišete sami. Imajte u vidu da ih nikad niko nije pročitao i da možete uvek da improvizujete. Neće se primetiti ta greška. Koliko se često dešava da improvizujete? Koliko se često dešava, da li se dešava da zaboravite tekst u nekom? Joj, pa to je baš teško pitanje, nisam učio, šalim se. Desi se, mislim, zaboravljanje teksta na sceni, normalna je stvar. Ok, i u nekim ansambl predstavama, većim predstavama, kad se desi, pa vas podsjeti partner, dobaci nešto. A kad ste sami na sceni, imate samog sebe kao podsjetnik i samo motate šta je sledeće, šta je sledeće. I tako dođete od samog početka do samog kraja i kad čujete onaj aplauz na kraju, znate da je sve prošlo dobro. To je zapravo mnogo teže od toga imati partnera na samoj sceni. Koliko je zapravo bitno fokusirati se na jednu stvar, odnosno da li je to bolje nego biti na možda više nekih različitih projekata? Evo, to sam ja, taj koji se fokusira na hiljadu stvari. Pa uvek je bolje fokusirati se na jednu stvar. Jer onda, evo, ja sam se sad fokusirao na glumu i znam, time ću se baviti. Dobro. Kao mlađi sam se bavio svačim. Radio sam i na radiju, i na televiziji, i bukvalno svačim. I onda sad, kad sam ušao u ove profesionalne vode, kad sam upisao akademiju i završio akademiju, odlučio sam da se bavim glumom i samo glumom. Jer imam cilj. Dobro. A koji je cilj? Ako smemo to da pitamo. Pa, apsolutno. Da krenem još više da radim u odnosu na sada u svojoj branši. I to je to. Ali, kako ona kaže, put do svakog cilja je težak, ne? Naravno. I treba pratiti svoj put i doći do tog jasnog cilja koji ste na početku sami zacrtali. Kada ste vi počeli da se bavite glumom, koliko zapravo to traje? Da li je to počelo iz onih amaterskih predstava kao visine glumaca? Da, počelo je od amaterskih predstava, da. Od 2007. ili 2008. Sa koliko je to godina bilo? 15. ne, više. Koliko sam tada imao. Kada govorimo o nekim planovima za neke naredne možda projekte, da li nam možeš reći, imamo jednu predstavu koju si nam rekao, jednu premijeru, monodrame koju ćeš izvesti za vikend. Šta još imaš u planu? Trenutno završavam još jedan tekst. Isto je u pitanju monodrama, komedija koju sam pisao po uzoru na jednog svog ruskog kolegu i drugara. To je čovek koji... bukvalno je čovjek koji se fokusirao na više stvari. Bavi se glumom, radi na televiziji, bavi se plesom. Sve uzmemo show biznis u pitanju. To trebalo bi da za sada imamo crte komedije, ali ćemo vidjeti na kraju šta će ispasti.
sa tim neću brzati, kad bude izašlo, izašlo je. To je plan za nekoliko narednih godina? Pa ne, bit će tokom sledeće godine sigurno, ali da, neću baš da to ubrzam kao što sam uradio sa ovom monodramom. Ja sam plan napisao za manje od 48 sati. Pa moguće to. Pa koliko je inače potrebno? Pa evo, ja sam mislila da su to potrebni meseci pisanja. Upravo ovu drugu monodramu o kojoj sad pričamo, počeo sam da pišem u krajem januara. A sad smo u avgustu. Još nije gotovo. Još nije gotovo. Nisam stigao ni do pola. Polako. Svetislave, da li imaš neku poruku za kraj, za naše gledaoce, možda neki koji žele da se bave glumom, a ne znaju odakle početi, kako početi, da li možeš da im nekako pomogneš? Odnosno da im objasniš odakle da počnu, odakle da krenu. Da li je to fakultet prvi korak ili opet kao i vi što ste krenuli od nekih amaterskih predstava i pozorišta? Krenite od sebe. Kako to? Odlučite da li želite da se bavite glumom ili ne. To je prvo. Druga stvar, imamo veliki broj školica glume. Upišite se da vidite kako funkcioniše taj svet. I treća je bitna stvar, ukoliko opstanete u tome, budite istrajni da upišete akademiju. Ukoliko ne upadnete iz prvog puta, a dobro, upašćete. Ja nisam upisao akademiju kad je cijela moja generacija upisivala fakultete. Ja sam akademiju upisao 2019. sa 24 godine, diplomirao sam sa 28. Znači, nikad nije kasno. Tako je, bitna je taj upornost i istrajnost. Svetislave, hvala vam što ste bili gost ovoga jutra.